peljaš pred ministrom. Kad sam pošao u Beograd, veli meni Smet, neće ti njemu ništa kazati. Ko, jer ja? More kazati ja njemu, pa neka je on još jedanput ministar. Dok mu tek podviknem, što čekaš, mi vamo muku mučimo. Nemamo škole, nemamo crkve, svega jedan mjana treba da je 6. Eto vala, sada je tu ministar na 6. karka, rekao bi ja njemu, samo da ne ide. Nego neću, mogu da pokrećim. I eto za ministrom ide žandar, a ide za lopovom žandar. Otkud će sad znati da li je lopov ministar ili je ministar lopov? Ama da li je ovo ministarstvo? Jer to je. I ajde unutra, ajde, to je naša kuća, ja. I šta je vod naroda? Pomaže Bog. A gdje je ministar, a? Gdje je ministar? Lakte, brate, lakte, nemoj da se dereš, šta se dereš? Ko da se dereš? O, sve da se dere, vidi šta je vode naroda, to sve čeka ministra, to sve oće kod njega. Eto i ovaj starac, jeli, biti kod ministra. Ova, ja, jest, oće kod ministra, imam ja samokana neka posla. Eto vidiš, čovjek ima posla, a ministar tako neće ga primiti. A eto i ova baba, jeli bako, jeli biti kod ministra. Ajoj, sinko, moj sin tvrkno popa sikirom u glavu, pa pop umro, pa su sad mog sina metnuli na robiju. Koliko sine, žalostna ti majka. Vidiš, ja po ministru sve, pa neka to on okreće, ma nemoj da se dereš kad ti kažem. Čuti, evo ga ministar. Ko? Ministar? Zdravo, ministar? Kuku, poti se vereso, lazno, ovdje lazno. Eto, ulazi, ti, isto se dereš, ajde ti prvi. No, nemoj, Slave, ti prvi, ja, nemoj, molim te, nemoj. Prvi, ajde, ulazi. Ja, tu smo. Dobar dan, gospodin ministre. Kuku, kako je strašan. Ja sam, nisam ja. Mi smo došli, znaš, sa Mosana, kod nas u selu, ma nije, htio sam da kažem, šta sam htio da kažem? Aha, dobro. Idite vi sad, pa dođite drugi put, dok naučite šta ćete kazati. U zdravlju. Bogom. Kuku, hvala Bogu kad ti ja izazvao ministar, a? Jesi mu kazao, hoćeš da mu kažeš, šta ti mu kazao? Ja, mora još kratko, uđem ti ja unutra, on ovako, ja ovako, ja njemu čujem, on meni kaje, ja njemu mrk, on sicer da napolje, Bogom.